I na kraju jedno pitanje koje jeste malo za neka bolja vremena, ali je neophodno za klub. Svi vi koji vodite Radnički, vi i neki od članova uprave radite amaterski kada stignete, a svako od vas, i da razumemo, ima svoje i privatne i poslovne obaveze. Većina ozbiljno organizovanih klubova ima jednog profesionalca, menadžera, odnosno vašu desnu ruku. Čoveka koji je ime, koji zna fudbal i koji, kako ja to kažem, kad Radnički fudbaleri izađu iz autobusa, ima ko da se pozdravlja sa domaćinom jer ga svi znaju. Da li razmišljate o nekom tim menadžeru, nekome ko će objedinjavati rad svih i biti vaš prvi saradnik, desna ruka vaša? Pa ja sam svestan da ovakva organizacija... Ali to treba platiti, to je takođe jasno. Znači, ovakva organizacija fudbalskog kluba Radnički nije dobra, ali nije dobra pre svega za mene. Ja svakako imam obaveze u ovoj firmi gde radim. Ne, Radnički mora se osavremeni. Vi ste čovjek koji je osavremenio javno preduzeće vodovod i kanalizacija, ali je racionalno radio i evo ima ostatak 27 miliona dinara. Treba da budemo svesni da Radnički mora da se promeni. Ne može da oni koji ne privređuju dobiju veće plate i godišnje koštaju Radnički 3, 4 ili 5 miliona bruto, ih ima toliko koliko ima, a da eventualno treneri koji treba da prave igrače primaju po 15-20 hiljada. I sama struktura i možda direktor omladinske škole i sportski direktor kluba ili menadžer i tako dalje. I još nešto što ću na kraju da vas pitam, što sam predložio, ja sam to rekao i Vladanu Vasiću, jedan teren sa veštačkom travom i nekoliko svetiljki. Ako možemo da osvetlimo sve oko sportskog centra, možemo da osvetlimo i kavez, da deca koja idu prepodne u školu, popodne u školu, uveče od 19 časova ih trener ima sve na okupu. Mnogo pričam. Da, pa dobro, kada krenemo da pričamo o futbolu, ima mnogo priče, pogotovo svi mi koji volimo fudbalski klub Radnički, mislim da satima o tome možemo da pričamo. Znači, kao što sam... Da, mislim da ovo nije nerealno. Ne, ne, sve su to realne stvari, ja sam već rekao. Imali smo svega 7 miliona 21 na raspolaganju tokom jesenje sezone. Gledali smo da krajnje racionalno sve to koristimo i da ne plaćamo nikog ako baš ne moramo. Prvi tim nema pomoćnog trenera, mogu bi ili trebalo bi da ima. Znači, pokušali smo da uštedimo tamo gde smo mogli, znači da bi priveli kraju ovu sezonu. Ja se nadam da će sledeća, odnosno ova 2018. godina biti bolja što se tiče financija i da ćemo imati više, naravno pominjali smo marketing i dodatna sredstva, ne iz budžeta, i da ćemo imati više mogućnosti za neku bolju organizaciju i da eventualno platimo nekoga. Znači, neće niko da vam dođe da vam radi bez para. Ako očekujete nekoga da bude 12 sati na stadionu, a toliko posla ima, jer imate tamo više selekcije omladinaca, imate prvi tim, imate prepodne trening, imate popodne trening, to jeste ozbiljan posao. I svakako taj ko bi trebalo da radi, on hoće i da bude plaćen. Mi ovo radimo na nekom, onom, bukvalno je to volontiranje, bukvalno je to neka želja i volja samo da pomognemo, ali kažem, to u nekom trenutku mora da se drugačije organizuje ako želimo bolje i ozbiljnije rezultate. Pomenuli ste neke stvari vezane za terene, mislim da već godinu, dve se pokušava što iz prekogranične saradnje, što preko... To nismo prošli, štete. Nažalost nismo prošli, ali postoji još uvijek neka šansa, vidjet ćemo da se dobije ta veštačka trava koja bi bila svakako dobra za trening, i vidjet ćemo šta možemo da uradimo eventualno oko tih reflektora, kako god rasvete, da bi omogućili bolji rad i više treninga. Biće jednostavan, 5 stubova sa jedne i 5 stubova sa druge strane, sa po 2-3 reflektora, to nisu velike pare. To 2-3 pirotske firme mogu da završe ovako. Samo treba raditi. Pa ja se nadam da će biti neka čuju više onih, i zna se na koje firme misli, da će biti više onih koji će se uključiti. Svejedno, ja bi naravno volao da pomognu fudbalskom klubu Radnički, ali ovde ima mnogo klubova u Pirotu. Kao što sam već rekao, grad mnogo odvaja sredstava i mnogo pomaže sve sportske kolektive, ali bi to još malo bilo bolje kada bi se uključile još neke firme, kada bi makar deo nečega što imaju kao dobit uložili recimo u sport. Bilo bi jako dobro, jer trebaju da imaju na umu da su tamo pre svega mladi ljudi, da smo ih, nadam se, otrgli od nekih poroka, da obično sportisti budu i dobri ljudi i dobri radnici, i ako se sve to ima u vidu,
trebalo bi da nađu neki interes da makar malo ulože u sport. Za kraj da ilustrujem i završavamo razgovor, vi ste rekli da ćete možda kadete prebaciti u podmladak. Slobodan Đošev ima veoma talentovanu kadetsku ekipu. Međutim, njegov problem je upravo to što sam malo pre rekao. On prepodne, recimo, ima tri igrača, jer idu prepodne u školu. Popodne ima sedam igrača i tako do petka. U subotu ih vidi svih 11. Ako ima terena i tih 5, 6, 10 reflektora, on će zakazati trening u 19 časova i imati na treningu 15 igrača. Raditi sa 15 igrača ili dva prepodne i šest popodne, to nije rad i tu nema rezultata. Da li se slažete? Da, naravno, naravno. Pa gledajte, svi mi vidimo, kada dođemo na utakmicu, vidimo tih 90 ili ne znam koliko minuta utakmice. Niko neće da shvati da pre toga svaki dan se trenira, prepodne ili popodne, a neko i prepodne i popodne. Znači, mnogo truda i rada ima, uigravanja, individualnog rada, da biste došli na utakmicu i da biste mogli da igrate. Ako to ne funkcioniše tokom nedelje, obično vidimo i vaše rezultate na samoj utakmici. Tako da se s vama potpuno slažem da ono, pod uslovima za rad moramo da radimo mnogo, a to podrazumeva, nadam se, i veštačku travu, i rasvetu, i opremu, i na kraju krajeva trenere, odnos prema deci, razgovore s roditeljima, posete školama, da ne biramo što veći broj dece da dođu na ove naše terene i da se bave sportom. I neće sve od Vladana Vasića i gradske uprave, morat će još neko da pomogne, jer Radnički je ipak pirotski simbol. Tako da nije vam lako, gospodine predsjedniče Radničkog, ja vam čestitam. Hvala vam puno. Hvala i vama.